Posle prvih vesti i priloga idemo i na prve goste. Ovoga jutra ugostit ćemo goste iz Toljevca, pored Varvarina. Dobro jutro želimo Marku Antiću i Radivoju Tomiću. Marko Antić je predsjednik udruženja Disićeva tradicija Toljevac, a Radivoje Tomić predsjednik organizacionog odbora. Čega? Kupusijade. Druge, koja će se ovog vikenda, odnosno u nedelju 15. održati u vašem selu. Prvo, kako ste došli na ideju uopšte da pokrenete kupusijadu? Pa došli smo na ideju, prošle godine idemo svugde na takmičenjima, svim u pasuljijadi, u gulašijadi i tako i u svim tim kuvanim jelima učestvujemo svugde naše ekipe. Pa, pošto naše selo i malo i tako i siromašno, da kažem, nismo nešto, ajde da ga malo pokrepimo, da malo podignemo to selo, da dolazi neko da poseti taj naš Toljevac koji je zabačen i šta da uzmemo drugom. Morali smo jedino stalo kupus da uzmemo da kuvamo. Toga ima inače u Toljevcu ili ne? Pa, bilo je reći da u Toljevcu nema dve glavice kupusa, a mi pravimo kupusijadu, ali dobro, ima kupus okolina nas. Varvarina i tako da mi snalazimo se i... Dobro. Vi ste to u stvari uradili da podignete, odnosno i da stvorite neku turističku ponudu svog sela. Da, baš tako, neku atmosferu, da imaju i deca i omladina malo, a i ovi stariji da imaju nešto šta da vide u našem selu i da dođe neko sa strane, da vidi gde je to selo, gde je taj Toljevac. A sad vi meni recite, kad kažete zabačeno i malo selo i da vas ima malo, koliko vas ima u Toljevcu? Koliko je to domaćinstava, kuća, porodica? U Toljevcu ima negdje oko 150 domaćinstava, ali će to pretežno i starije domaćinstva, negdje jedan član u kuću po dva. Pa ko će vam onda učestvovati na kupusijadi? Pa to sa strane. Aha, dobro, ja sam čula da će čak poprimiti i međunarodni karakter, je li tako? Kažite nam. Trebalo bi da se održi to, imamo ekipu iz Iraka, dolaze pod iračkom zastavom se kuva kupus, imamo ekipu iz Makedonije, Bugarske, imamo Republika Srpska i iz Italije bit će kuvari. Kako su oni čuli za mali Toljevac i za kupusijadu u Toljevcu? Pa znate šta, imaju uvek, Srbi su svugde po svetu, pa uvek ima po neko, pa eto tako imaju prijatelje, pa hoće da dođu s njima i ima neko i prijateljstvo, srpsko-iračko društvo, pa onda ima udruženje neko makedonsko-srpsko društvo, tako Šar planina, tako da će da oni vole ljudi da dođu tu da posete i učestvuju. I da vide. Gospodine Antić, ajde sad vi nama da kažete kako ste osmislili ovu kupusijadu. Osim kuvanja kupusa, čega će još biti tamo? Pa imamo 8 društva, bit će nečiji kulturni program, folklor i to, likovna kolonija, bit će još nečega, vidjet ćemo. Šta je to još nečega? Rade Jorović dolazi kao specijalni gost, održat će koncert na Bini. Aha, to se znači održava u nedelju, kada počinje? Pa u 10 sati otvaranje manifestacije i trajeće do 4, pola 5. Od pola 5 slobodno, posle ima pod šator muzika, ima malo da su gosti, narod, jelo, pići i tako, kao i uvek. Taj kupus će se jesti, je li tako? Da se proglašava neki pobednik? Obavezno imamo i nagrade za pobednike, imamo isto zemljane ćupove kao pokloni za prvu, drugu i treću nagradu. Biće neke simbolične nešto da podelimo i više mesta, ali prvo, drugo i treće mesto što osvoju ima nagrade. Dobro, likovna kolonija, pretpostavljam, pozvali ste likovne umetnike, amatere i... Da, bit će izložba i slika i bit će ujedno tu slikanja, crtanja ovako, kad posjetujući dođu da imaju nešto malo šta i da vide. Dobro, a od kulturno-umetničkih društava ko će nastupiti? Pa to sad ima da nastupe iz Ražnja, iz Kuršumlije, Orašija kulturno-umetničko društvo, iz Jagodine, iz Rekovca. Tako da imamo 8 društva. Ima 8 društava, ali to sada vodi, tamo imamo koji to dovodi, pa nismo baš sve u kontaktu koliko, tačno ko. Dobro, pa s obzirom da ste predsjednik organizacionog odbora, ja sam mislila da to znate. Znači, preko 30 ekipa će učestvovati u kuvanju kupusa. Ja mislim preko 40 već imamo, Aha, već su se prijavili. Da ne prebaci 50 ni strah, jer nemamo mesnih da spakujemo sve to. A dobro. A mnogo se javljaju. Priroda je
tu, pa možete lepo da se Dobro, organizujete. Udruženje građana Disićeva tradicija Toljevac, od kada postoji, kako funkcioniše? Pa mi smo od ove godine, znači, registrovani, tako da sad polako pokušavamo da to osnovimo, da bude kako treba, da radimo. A šta ste osmislili? Ćete imati folklorni ansambl, šta sve ste? Pa morat ćemo i to za narednu godinu da spremimo, da imamo mi sela svoj folklor, da može da otvaramo mi tu kupusijadu i tako, da privučemo tu decu, da tu ostanu, da dođu. Dobro, ostajete pri tome da samo kupus kuvate, mesa nema? Kako ne, ali gde moraju kupus bez mesa? Obavezno ide dve vrste mesa, u stvari jedno, zato što ne čisto svinjsko meso ide, ali sveže i suvo. Znači ima malo suvo rebra, malo sveže mesa, malo slaninica suva i tako. Ali svaka ekipa će imati verovatno svoj recept. Pa, normalno, svako kuva po svom ukusu, ali mi kuvamo centralni kupus, pošto ima neko ne jede junetinu, jagnjetinu, tako da čisto svinjetina samo u kupus ide za naš centralni. Dobro, imat ćete vi, znači, ekipu iz vašeg mesta, jer kažete vi se svugde takmičite na... Biće dve ekipe, tri iz našeg sela, obavezno. Su to domaćini ili domaćice? Mi nismo mogućnosti da kuvamo, mi smo leteći, ali mi smo tad fizikalci, fizički radnici, tako reći, ali ima naši koji učestvuju, pa će oni da kuvaju. Dobro, pretežno domaćice ili muškarci kuvaju? A mešano je. Pa mešano ima, ali većinu muškarci kuvaju. Većinu. Dobro, ste se vi kao domaćini onako naoštrili i pripremili da odnesete prvo mesto? Ne možemo. Mi smo odneli prvo mesto. Odnesemo i ne pripremamo se u tome. Ako bi mi odneli prvo mesto, zašto onda narod dolazi da kuva? To bi bilo već, mislite da bi bilo namešteno? Već bi bilo to malo... Sumljivo. Rasturili bi odmah tu manifestaciju. A planirate da postane tradicionalna i da dugo traje, to obavezno. Ako Bog da, mora da postane tradicija, da to zaživi i duže vremena i mnogo više posetilaca. Prošle godine smo imali oko 2000 posetilaca, sad se nadamo do 5000 da će da ima. O, dobro. Ambiciozni ste, imate dobre planove. Eto, ako do sada nisu čuli za Toljevac, sada će posle ove kupusijade sigurno čuti. Ja mislim da će sigurno da se proširi malo dalje i malo u širem obliku da bude. Dobro, ništa, ponovimo još jednom, nedelja, Toljevac, pored Varvarina. Nedelja, u 10 sati počinje, manifestacija se otvara, počinje kuvanje, od 10 sati do 4 sata bit će zabavno za kuvare, za posetioce i tako da do proglašenja takmičara ko je prvi i tako drugi, treći i to je. I sad da vas pitam, da li još postoji mogućnost da se prijave ekipe? Prijave može da se prijavi i kad dođu ujutru u nedelju, bez prijave, mora da ga primimo i prijavamo obavezno. Dobro, sve pripremite za kuvanje, njihovo je samo da kuvaju. Da. Naša su drva, imamo kiseli kupus. Mi smo 500 kila kiseli kupus, delimo po 2-3 glavice po kotliću kako ide, tako da su ljudi... A koliko ekipa mora da broji članova? Pa može u 3-4 člana, pa na više dokle god hoće. Uglavnom nije interesantno da dođu jedan ili dvoje, ali negde 3-4-5 pa... Poneti dobru volju, dobro raspoloženje i umeće u kuvanju. Da, sad je to kako ko se snađi. To je već diskutabilno, jel, kako ko zna da kuva. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju ovoga jutra.